Ovo se imamo ime Vinegames HD i danas ćemo snimati Far Cry 4. Hajde da počnemo. Pre nastavka videa želim da posjetite kanal koji će biti u deskripciji, a to je Idiokratije. Opet ljudi, vratio sam se nakon što mi je učito Far Cry 4, inače kad mi se bude upacila grafička u moj komp, znači ja da čekam, znači volio bi u što kraćem roku da se to desi, da mogu da snimam igrice sa kompa, pošto sam dobio mikrofon i sad treba još program za snimanje i to je to za sad što bi mi bilo potrebno, da mogu da snimam i bit će u opisu videa kako će se zvati igrica koju ću isto snimati, znači mnogo ekstra, znači svidalo mi se jako. Idemo samo da pokrenem jednu od misija. Evo, uzet ću ovaj kamion. Ovako. Da vidimo što možemo da uradimo. Ajde, zapravo osvajat ćemo ovu bazu u ovom današnjem videu. Danas izlaze dva videa, ako ste odgledali prethodni. Ajde, prihvatam. Nadam se da vam se sve lepo vidi se. GTA 5 ću isto naravno snimati kada kupim memorijsku za telefon, onda ću snimati GTA 5 misije. Opa, evo ga jedan. Okej. Kuda sad? Ne, skočit ću u vodu, hoću da vidim. Opa. Idemo gore, op. Op, izranjamo. Započeo sam misiju. Evo. Evo, započeo. Bolje ja se healujem. Evo, upalili su alarm. Ali zauzimamo mi teritoriju bez ikakvih problema. Opa, opa. Šta je ovo puklo, majko bože? A to se ja opalio. Moram da se nahilujem, ja sam se ovdje zeznuo. Bežim ja nazad, bežim nazad, bežim nazad. Moram da se hilujem. Evo, sakrit ću se ovdje samo da se nahilujem. Evo, dolazi džip sa mitraljezom, jao. Opa, puni. Desi. Bežim. Bežim. Sviđa mi se muzika. Opa. Eto ti nam. Oduo sam. Op. Bolje ja da sakijem negde. Treba mi heal. Opa. Desi. Da ti vidim. Opa. Zapalit ću te. Dobro, zapalio sam kuću, nema veze. Tiči, beži luda. Uzajmit ću mitraljez. Gde ste sad? Gde ste? Opa! Stigo si. Eto ti da. Još. Mrtav je. Desi. Eno ti. Sad si dođe ovdje, vjerovatno. Ne smije da dođe, plašu se. Oho! Evo ga, još jedan je gotov. I ostaje samo jedan da im zauzmem celu teritoriju. Gotovo, bre. Tako smo i mislili.